Ukoliko se, ne daj Bože, nađete negde na donici puta između Novog Sada i Subotice, dalje sigurno nećete moći. Pre svega zbog kamiona zimske službe koji se nalaze iza mene, a potom i zbog policije i žandarmerije koja će vas na svakom izlasku na autoput sprečiti da to i uradite. Dakle, tokom celog dana i verovatno u nedelju takođe biće zatvoren taj autoput. Jedna traka je relativno retko prohodna i to kako bi ljudi koji su bili zagrljeni kod Feketića uspeli na neki način da priđu velikim gradovima, dakle, da li Novom Sadu, da li Subotici. Ova ledena kiša koja pada ne olakšava posao ni onima koji čiste sneg, ni nama, naravno, ali nadamo se da će nas u ponedeljak obradovati neke toplije temperature i da će ova, slobodno možemo reći, vanredna situacija u Vojvodini na putevima biti gotova. Skoro 800 ljudi evakuisano je tokom dana iz smetova na putevima u Vojvodini, rečeno je za B92, u sektoru za vanredne situacije MUP-a Srbije. Tokom noći očekuje se evakuacija još 50 ljudi koji su zbrinuti na nekoliko pumpi duž puta Novi Sad, Subotica i čekaju da budu bezbedno transportovani do Novog Sada ili Beograda. Najdramatičnije tokom dana bilo je u okolini Feketića. Promrzli i zabrinuti i zarobljeni. 1000 ljudi noć i dobar deo dana provelo je u zavijanim automobilima. Kolona od Feketića do Bačke Topole bila je duža od 2 km. Šta da kažemo? Kuda ste krenuli po ovakvom nevremenu? Krenuli kući, na ferije. Odakle? Iz Beča. Iz Beča, ali vidite sami da nema dalje. Koliko ste dugo u autu ovako zatočeni? 15-16 sati, ja mislim. Je vam neko pritekao pomoć do sad? Ne, niko nije. Niko ništa prolaze, voze se tamo. Onom stranom puta, nas niko ništa ne. Niti pita, niti nam pomaže. Traka autoputa od Subotice ka Novom Sadu se ni ne vidi. Samo nekoliko minuta, pošto mehanizacija prođe i pokuša da očisti sneg, jak vetar nanese nove smetove kroz koje nemoguće proći. Do najugroženijih su uspeli da se probiju teška vozila, gusjeničari i pripadnici žandarmerije. Ima i hrane, i sokovi, vode, ima to, nego da se pročisti, da prođemo, da idemo kući ili tamo ili ovamo, nikud ne možeš uopšte. Evo smo strah? Meni ne. Ko je znao, nismo znali da je toliko loše uopšte. Još uvi na granicu, kažu nam, čist je prostor, malo ima poledice, ali tu može da se ide, put je prohodan. Šta da vam kažu? Nije strah, nego nervoza. Nervoza. 6 vojnih helikoptera tokom dana su prebacivala putnike zarobljene u koloni u snegu. Pored vojske, policije, vatrogasaca, među onima koji su došli da pomognu, bili su i ministar odbrane Nebojša Rodić, ministar saobraćaja Aleksandar Antić i prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. Ženi i decu, dajte mi duh helikopter. Trudnica pred porođajem, žene, stariji i deca prvi su izvučeni iz smetova i prebačeni na sigurno. Nadležni upozoravaju da se na puteve po Vojvodini, Podrinju i Mačvi ne kreće bez preke potrebe. Prvi potpredsednik vlade na tom insistira. Nanosi su po 6 metara. Po 6 metara ne može da priđe ni jedna mašina ni sa jedne strane. Posebno tamo gde imamo zaštitne ograde, tu su nanosi, vetar nanosi sneg u neverovatnim količinama i ni sa jedne strane ne možete da priđete. Sad smo odredili žandarmeriju i policiju da stane na sve prilaze, da više nikoga ne puštaju ni za živu glavu. I samo molim ljude da ostanu kod svojih kuća. Mi ćemo da sklonimo ljude, onda ćemo se postarati da nekako vozila pomerimo, da u ponedeljak ako budu bolji uslovi možemo da sklonimo sa autoputa, vratimo vlasnicima vozila, ali da ne bude mrtvih, da ne bude stradalih. U evakuaciji učestvuju svi raspoloživi kapaciteti vojske, MUP-a i putarskih preduzeća. Načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić naglasio je da dok traje akcija, niko od zavijanih putnika neće ostati bez hrane i vode. A tokom dana zaustavljen je i železnički saobraćaj kroz Vojvodinu. Oko 100 putnika evakuisano je iz međunarodnog voza koji je stao blizu Vrbasa zbog velikih snežnih nanosa. Zaustavljen je teretni. Zakazao je putnički. I na kraju stao je železnički saobraćaj. 3 voza, od kojih 2 teretna i 1 putnički, satima su čekali između Vrbasa i Zmajeva. U jutarnjim satima svi putnici su evakuisani i uglavnom autobusima vraćeni svojim kućama. Jedan od onih koji čekaju da nastave put je i Nebojša Sredojević.
Ja sam imao tu sreću da sam bio u vagonu koji greje, a velika većina nije znala da taj greje, pa su te kasnije došli, oni su se baš ismrzli, a kod mene nije bilo, što se toga tiče, problem. Čekali smo, boga mi, neki 9 sati. I onda je došla ova ekipa žandarmerije i predsjednik opštine je čak bio tamo iz Vrbasa i njegova ekipa. Onda su nas izvadili iz voza, dovezli ovdje ovaj hotel i dobili smo i sandviče i čaj, kapu i tako, koje šta htio. Sad je dobro. Za sad je dobro, samo je problem što dalje ne može da se ide za Suboticu. U Vrbasu je napravljeno i improvizovano prihvatilište za sve one koje su smetovi zaustavili u nameri da putuju kroz Vojvodinu. Iz prvog voza smo oslobodili 34 putnika koje smo odmah smestili u naš centar za fizičku kulturu, ugostili ih koliko smo mogli da ih ugostimo, utoprili. Onda smo otišli na prugu prema Novom Sadu gde je bio međunarodni voz sa 54 putnika i mi smo tu, znači, ušli u voz zahvaljujući kombajnu koji vadi repu, zaista da nije bilo tog vozila teško da bi prišli. Sreća u nesreći je što sneg ne pada i što će vas nadležni svakako vratiti sa puta, ukoliko niste ozbiljno shvatili preporuku da ostanete kod kuće. Jedina prava razglednica vojvođanske ravnice ovog vikenda je bager koji bez prestanka razbija smetove.